danas veoma važan događaj. Pre svega želimo da se zahvalimo gradonačelniku Subotice koji je izdvojio vreme pored svih svojih osnovnih obaveza i kvalitetno vođenje našeg grada Subotice da dođe danas kod nas i da svojim prisustvom uveliča jedan od glavnih problema koje smo mi rešili u ovoj godini. Znači, problem prečišćavanja voda je nešto što je nas pratilo veoma dugo. Smatrali su nas da i ovakvim i onakvim zagađivačima, prvog, drugog, trećeg reda, ja to šalim malo kažem, mi smo jako mali, prema tome mi malo zagađujemo. Ali nije bitno, mi smo taj problem sada rešili i to je za nama jedna velika, veliki podsticaj za dalje radnost. Kao u polju tehnologije skroba i glutena, gde smo jedini proizvođač, ne znam koliko znate, želim saopštim, i velika skrob je jedini proizvođač pšeničnog skroba i vitalnog pšeničnog glutena u regionu. Znači, ne samo u Srbiji, nego u regionu. Kada kažem region, prvenstveno mislim na prvi red zemalja koje nas okružuju. Fabrika 85% izvozi svoje proizvode. Uspeli smo u ovoj godini da osvojimo najprestižnije tržište sveta, to je tržište Japana. Imamo izuzetno dobro poslovnog partnera, to reč je o jednom multinacionalnom svetskoj kompaniji svetskog glasa. Danas će oni doći u našu fabriku u četvrti audit u Koreju, gde ćemo početi da radimo još neke proizvode za njih. Znači, proširujemo svoju saradnju. To je što se tiče glutenskih proizvoda. Što se tiče proizvoda od skroba, imamo izuzetno dobru i kvalitetnu saradnju sa tržištem Nemačke, sa jednom od najvećih papirnih industrija Evrope. To je Desni kompanija sa kojom radimo 4 godine. Ostale zemlje gde smo uspeli da proširimo plasman svojih proizvoda su Turska, Poljska, Češka, Slovačka, a započeli smo saradnju i sa azijskom zemljom, sa Malezijom. Već u ovom nekom periodu trebati da se nastavi da se poveća ta saradnja s obzirom da nam pogoduje promena kursa dolara koja nas u ovom slučaju više usmerava ka tim zemljama nego ka evropskim zemljama jer nam je konkurencija u Evropi dosta velika. Prvenstveno mislim na proizvođače skroba i kukuruza. Vratit ću se nešto malo na prečistač pošto smo danas zbog prečistača. Za prečišćavanje otpadnih voda naše industrije odabrali smo jednu modernu tehnologiju, novije datuma, u pitanju je membranska separaciona tehnologija koja se sastoji u tome da se napojna smeša, to je otpadna voda, razdvaja na 2 frakcije. Jedna je lakša frakcija ili takozvana čistija frakcija koja se zove permeant, koja bi u prvoj fazi našeg procesa proizvodnje prečišćavanje otpadne vode išla direktno u recipijent. Jer će po svojem kvalitetu ona zadovoljavati sve parametre koji su propisani po odluci javne kanalizacije Subotice. Druga frakcija iz procesa prečišćavanja, tako zvan retentrat, ili bliže da vam objasnim, to je koncentrat, onaj organski deo koji stvari stvara to organsko opterećenje, ona će se plasirati, repentra će se plasirati u velikoj količini za proizvodnju bioetanola, odnosno za proizvodnju i bioetanola u jednoj fabrici koja nas uspešno prati već 5 godina u otkupu te veoma važne za njih sirovine. Na taj način praktično od otpadne vode mi stvaramo 2 frakcije, jednu frakciju koja je dobra kvaliteta, druga frakcija koja je opet na drugu stranu dobra po kvalitetu jer može neko da je posle finalizija, to je se dobro da iskoristi. Koliko košta investicija? Investicija je za sada koštala nekde oko 4 miliona dinara, s tim da smo se, to je izuzetno malo za tako nešto, ali smo se mi odlučili da kupimo polovan prečistač od fabrike Preše Subotice, koji smo mi svojim znanjem i iskustvom spustili da ukombinujemo naš proces proizvodnje. Da vam kažete koliko znači vode prečistite dnevno koji ide direktno? 90 kubika. Inače, prečistač je kapaciteta 90 kubika na sat, a mi dnevno proizvedemo 90 kubika, znači za 24 časa. Kapacitet jeste predimensionisan, ali nismo mogli kupiti 1/10 prečistača, nego smo kupili ceo prečistač,
pa ćemo ga možda jednog dana koristiti i za procesnu vodu, to jest za bunarsku vodu, za prečišćavanje bunarske vode. Jer je reč, izvinite, jer je reč o reverznoj osmozi, a imamo i prečistač za mikro i ultrafiltraciju. Pa ćemo kombinovati oba procesa. I koliko postao prečišćena voda ide direktno na Za sada, u ovu fazu će ići kompletno sve, a u drugu fazu našeg prečišćavanja uključeno se da jedan deo te vode vraća u proces proizvodnje, što bi stvorilo za nas ogromne uštede. Da živu vodu koristimo ponovno. One će morati zahtevati neki dodatni mikrobiološki tretman, ali će biti dovoljno dobra da u neku fazu naše proizvodnje može da se koristi kao sirovina, pošto je nama voda jedna od sirovina. Zahvalim bi se na tome da je rukovodstvo fabrike imao razumevanja da investira u proces pročišćavanja otpadnih voda. Mislim da je ovo jedan lep primer da u Subotici imamo zaista kompanije koje su društveno odgovorne, posebno ako uzmemo obzir da je ovaj privredni subjekt od ove kompanije u stečajnom postupku, znači kompanije koje u stečajnom postupku uspela da zaradi, da ostvari toliko dobit da investira u ovaj vid društvene odgovornosti svoga grada. Znači, na ovaj način se nadam da ćemo mi iz gradskog grada i ispred Jekavog vodovoda gradskog gospodača imati u budućnosti manje problema što se tiče udara na gradski prečistač. Moramo mi to reći, da mi je ovo posebno drago da možemo ovaj primjer da pokažemo, da je lokalna samouprava počela da radi i da izrađuje katastar za gradivače, da je to grad Subotica. Ne radimo ovaj katastar, ne pripremamo ovaj katastar da bismo dodatne nametnuli privrednim subjektima, nego iz prvenstvenog razloga bismo imali konkretnu bazu podataka čime se Subotička privreda bavi, kakve otpadne vode se pušta u javnu kanalizaciju, da bismo pomogli tim privrednim subjektima da smanje, tako da kažem, pritisak na javnu kanalizaciju sa otpadnim vodama koji nisu adekvatno kvalitetni. Nadamo se da će svi privredni subjekti koji su dobili naše upitnike zaista ozbiljno prihvatiti, da će u budućnosti preduzeti sve da bi svoje otpadne vode zaista dobili u pitanje prečišćene koji su nam potrebni, koji mogu da upravljaju automatizaciju, jer ćemo sledeće godine početi kontrolu rada svih privrednih subjekata i ne bismo da volimo da dolazimo tu da moramo preuzimati nekakve druge mere vezano za to da sačuvamo i zaštitimo gradski prečistač na taj način su zaštitili i Palić. Uložićemo velike pare u Palić, imat ćemo Palić nekoliko u redu da nam neko, tako da kažem, takav jedan ozbiljan projekat vodopad i taj visok prirode u ovom Subotici za taj jedan projekat. U tom smislu očekujem da će svi ostali prirodni subjekti pratiti ovo što su se danas videli, da će na neki način se ugledati odnos kompanije u Subotici Sprobare, Subotici Sprobare, da će isto tako uložiti ovako kolike sredstva ili ako treba i veće sredstva u istočnosti u svojoj okolini sa čemu oni služi. I da li su još nek se jednim pjesen iz Igozbog prosa do kraja šarnih časa na poslodu Bernike. Našu čovak pa dik nek se jednim pjesen i neki osad budja osoba koji je prisen pa mi je predsest od Igoza boli svojto ujon svojto kjetova se učnik vavlašt Rende se ti vrtve, inti se to maj, formajava i kujem bilo na sa šmušu, na jema na djarbon, ome je kvije se ti da se sem koća bo u drugo šmušu. Treba se od kvije kurmanje se to je alkeste, osta se od pasište, kresali to ima ovdjan, montoši da li koji pite se ga to, gozdošagi, semeljike. Ome je kje vizio šmudun, sajnj bi se kad finger neko o vaši, sajnj bi se četvrno hamo za to. Když třeba dítě jsou v píše, že v Gondě jim píšu, že je to prostě šagi na lotovko, nebylo se jim pod lokiem, ale ten fond, že jim prostě zelka, když dítě jsou v Gondě, je to šagi na lotovko, kujem beru hádáš, že deskuje někdo majek, esto, kojto, senje zjišť, najbíjí ty bečeky, ty nikomu jak. Musíš to mít, to máš, senje si to, to je hezlo, nemáš, senje si to, kolik má to kosmo, že zal to, mohá na to polenčí tu, na to vidíte, jak to vyšší, když ve sestě. Nebylo se jen podvodnou pozitivní příroda, jo, já jsem udělal sobotky u zeme, o jíle prdele přijat jde linkama, já jsem to beru na zač měkou, že to měkou za ujom můdom, koji čuj da je rašovat mu na balatiš, mi když to lateral, já ty žijí, když
neskrize kad ovaj koji se ti dalje bilo nazar što loših čovjek, baš roba di kontuš za informaciju se isi vrlozi škoj, ne čak bintaš u kosta šagi valo to kod, a zik ba nazar šta i ba nazar šta, ova je korter i sam ki bitan i velim, dok ju ka prvo nazar šta i kanto, ujon minjuši bizeka engeđe neko zajimisti instituiranja ako ovaj alfu kod to minjuši bišo, a i nemfog je vesi jeste, i še okoličitavo, še mogo se imisi, kod bitak i šeštvo.